Dobro večer, poštovana publiko, dragi prijatelji, vidim i neka draga poznata lica. Pročitaću vam pesmu Poljubac iz Francuske ulice. Poljubac iz Francuske ulice. Šta ću ja tvojom ulicom u jesen kad lišće opada, uvelo lišće koje čistač ulica kupi na gomilu, a beskućnik na klupi drži u rukama kao buket suvog cveća koji čuva za nju. Bojim se da je glupo da ti objašnjavam, jer to je kao kad vernik objašnjava neverniku Boga. Zašto se ponovo vraćam Francuskom ulicom, sa rukama u džepovima kockastog kaputa i heklanom beretkom na glavi, kao raspušteni legionar koji ostavlja ratište, a ostaje veran domovini. Vidiš, nisi me mogao oterati. Ostao si zapetljan u jednoj crnoj kovrđi, koja mi nestašno pada na čelo i pokriva bore, dok se saplićem opopadano kestenje u parku na Studentskom trgu. Tu sam, na istoj adresi, živim i pevam uprkos tri uragana koja su me snašla i poplavama koje su me izbacile. Mada je kod mene jedan kofer stalno spakovan, ja sam tvoj Lesi koji se vraća kući, koji je preživeo carstva, republike i dva svetska rata. Mada osjećam da si hteo da me nadmudriš, samo se pravim blesava, pristajem i dajem ti prednost. A veruj mi, bilo bi bolje da si pomogao da lakše umrem i bio poslednji koji mi je sklopio oči. Znam da si hteo da zaboraviš pesme koje sam volela. Montan, Aznavur, Beko, prvi i drugi Šostakovićev valcer, cigane, violine. Zato molim te, pusti me da ih ponovo čujem. Pusti me da ponovo vidim Pariz u noći, snežni prag, decu koja se sankaju kraj Karlovog mosta i pomirišem žute dunje koje sam čuvala za tebe na drvenom ormaru moje majke. Znam da si poželeo da odem prva, a ja sam oduvek bila dobar đak i čitala između redova. Baš zato, ako nekada poželiš da se vratiš i dođeš na fijestu gde ću kao primadona u operi pevati Aidu, a ti sedeti u prvom redu pozorišta kao usamljeni starac od 80 leta koji krišom poželi da vozi trotinet i sam sebi stavlja lisice na ruke, molim te, poslušaj me bar jednom u životu i oprosti. Zaista oprosti ako smetam. Ako mene pitaš, ne mogu da prećutim da je naša ljubav bila istorijska. Hvala.